pa su ona ista ko ja. Možda malo više, ali imala smo isto delo. Pa da mi nešto moja sestra Milica, delimo ovako stvari. Nema neki prejedini slabi i kupujem stvari. Kupujem nešto ovako novo, ali mahom dobivam. Ja ovakva pa kupujem na dečjem odeljenju nekad. Kako, šta ti je s noktom? To mi si skido nokta. Šta si ti malo kupio od zaledio? Kupo mi nokat i tako... Ajoj! Moram sjećati nokta neki dan, ne znam da mi ih liskaju. Šta si se brzo zaležio? Sretnijem. Ne, sedi, stoji tu. Pa gde? Sedi. Šta? Pa ne tako. Hoće se ti udaš za mene. Hoću. Ja se to dam. Hoću. Ja me voliš? Volim te. Koliko? Pa mnogo. Koliko? Mnogo. Puno? Puno. Pa koliko? Kažeš odavde do neba. Puno. Do neba. I ja tebe molim. Dobro. A ti sudeš za mene? Hoću. Nisi se obećala druga? Pa nisam. Nisi. Pa nije, me nije zavezao. Kada budem s njim. Dobro. Aha. Stvarno? Stvarno. Ha? Stvarno. Nema da me držiš u neizvesnom, šta bilo? Ništa. Pa... Sve lijepo. Dobro, kao lijepo. Da li ti divno uzimaš Marka za supruga? Hoćeš ti da se udaš za mene? Ali nema niko, ne može tako. Ne, bitno. Pa evo, ja sam Matiča. Hoćeš? Hoću. Da li ti, Marko, uzimaš divnu za suprugu? Na deset. Kažeš da? Da. Možete... se poljubiti. Hoću. Hoću za mene. Hoću. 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 Iznenađenje. Što je iznenađenje? Kako je iznenađenje? Dobro. Uživajte samo vas. What the fuck? Ne da se beziš. Ne beziš, ne mogu vam mnogo. Ne možeš. Pa... Dobre. I šta sad? Šta razgledaj, šta sad? Ovo ti uživi. Pa šta sad? Nemoj se smiješ. Dobre, neću. Dobre, neću, ajde. Dobre. Kaži, da, ne beži. Dobre, tu sam. Još jedan. Još jedan put i to je to. Treće, sretimo. Dva puta. I ne smijenje, bez otimanje, bez... Nemoj se povukuješ. Dobro, neću, ajde. Da. Ja, mada, da ovako digne noge. Ovo nisi skuljus. Ovo nisi... Ovo nisi... Iskren boljovac. Bravo. Svatak. Šta sad? Nema šta. Šta?